Na član 1. amandman je podnela narodni poslanik Nataša Jovanović.Da li neko želi reč? Izvolite, koleginice. **Nataša Jovanović** Gospodine ministre, problem poljoprivrednih penzija i rešavanje tog i nasleđenog, a i aktuelnog problema ove vlade i onoga što se dešava unazad od kako je Srpska napredna stranka na vlasti je samo da je problem poljoprivrednika koji žele da odu u penziju postaje sve veći i veći. Od ukupno, evo našla sam baš zvanični podatak, 145.000 poljoprivrednih penzija, većina i najveći broj onih je koji primaju oko 10.000 dinara. Ima i oni koji primaju porodične poljoprivredne penzije, to iznosi 8 i nešto hiljada dinara, ali ovde je i znači oni su bukvalno sa takvim penzijama na ivici siromaštva. Ali najveći problem je kod onih koji ne mogu da odu u penziju zbog duga koji je nastao kada nisu bili u mogućnosti da uplaćuju poreze i doprinose, a mi smo pokrenuli kao narodni poslanici inicijativu da im se otpiše dug za zdravstveno osiguranje koje nisu uplaćivali jer ga nisu ni koristili. Niko, ni oni, ni članovi njihovih porodica, šta god da im se desilo, nisu mogli da overe zdravstvene knjižice. Nepravedno je, gospodine ministre, da poreska uprava od njih traži da plaćaju i taj deo duga, a takođe je nepravedno da onaj ko obrađuje 20 hektara isto plaća u skali poreza i doprinosa kao i onaj koji jadan ima možda hektar zemlje ili je registrovao poljoprivredno domaćinstvo zbog nekoliko ima leja nečega zasađenog, neki mali plastenik. Tako da zaista je neshvatljivo da se niko ozbiljno nije bavio ovim problemom toliko godina. Jeste da je taj dug veliki i da bi to opteretilo budžet Republike Srbije sa možda, evo vi znate to tačno, verovatno u dinar, 1 milijardom evra, ali verujte da je ovako i dalje stanje neodrživo. U pojedinim opštinama u Srbiji poljoprivrednici šta ko radi, oni od ujutru kod predsednika opštine na vrata, kod nadležnih članova opštinskih veća i tamo gde smo mi deo koalicije i tamo gde smo opozicija, traže ljudi rešenje. Kako da odu u penziju ako im se ovaj problem ne reši? A kaže koleginica, vreme je da to rešite.